dakle, nismo imali nikoga, onda nismo imali ekipu, ono, imali smo jednu kamerama, pa taj otišao, i onda je Žilnik doveo Žilnik. Da, Žilnik je doveo iz Novog Sada ekipu, stavio ih je u kombi jedan i oni su došli. Mi smo tako išli po Berlinu. Iz Novog Sada kombijem do Berlina. Jest. Ovaj, da, tako. I ovaj... I mi smo tako išli po Berlinu sa tim korsom i sa kombijem iza. I onda stani ovde, ajmo slikamo. I to je tako bilo. Ja sam to tako slušao još ovom, dok sam bio mnogo mlađi, to sa Petkom, kad sam snimao filmove. Petko, koji je slikao, Aleksandar Petković, koji je slikao me, a koji je filmove, to Čovek nije tica, Ljubavni slučaj i sve to. On kaže, kad su radili Čovek nije tica, u Boru, kaže, mi završili snimanje i krenuli u hotel. I tako vozimo se, ekipa vozi se, odjednom ma kaže, čekaj, stani, stanite, i stane cijela, ja, vadi kameru, vade kameru, šta treba sada, sad ćemo slikamo. Vidi fikus u pak papiru. I sad u jednom u izlogu neke radnje, 60. godina u Boru, je neko stavio fikus i umoto ga u pak papir. I to je njemu izgledalo tako fascinantno, da je on mnogo pre ovog Hrista Bugarina shvatio da umotavanje nečega u nešto možda bude strašno zanimljivo vizualno za film i umetnički na kraju krajeva. I on je to slikao. I mislim, mnogo godina kasnije Hristo oblačio ono triumfalnu kapiju u to, jel? A ovaj je vidio to u fikusu. Znači, ono, potpuno jedan neverovatan. E, tako smo mi glavnu glumicu za Gorilu tražili po casting smo radili na nenormalnim mestima. Znači, u klubovima, underground klubovima Berlina, nakon pada Berlinskog zida. Tu ne može da zamisliš kako to izgledalo. To je stvarno ono kao... ne znam koju muziku bi trebao pustiš da ulaziš u to. To je ono kao, ako se, crno je sve, svi su crno odeveni. Ono, ima droge, ima svega, ono, špricevi, svi, to, sve, istočni Berlin u tom trenutku u nekoj raspadnutoj robnoj kući koja se zove Taheles, i mi ulazimo tamo, i Mite. Da, jeste, u istočnom delu, i mi ulazimo tamo, i sad u tom mraku Žilnik ide i traži glumicu. Da, da. Mak ne može, zato što mak, ono, gleda, ko, gde si naš ovo doveo, i tako. I sad izabere nekoliko tih žena, i tako, devojaka, jako mladih, ali koje ne izgledaju ono ko glumice, što da kaže glumica, pa kao izgleda super, nego ne zna se koja, od koje gore je odevena, mislim, ono, kao kosa masna, ovo, ono, i tako. I sad mi pravimo neka problem snimanja sa njima, dogovorimo se da li bi bile zainteresovane, one kao da kaže Žilnik da se pojave sutra na toj adresi, i valjda dođu dve od tih pet koje smo, dođu dve. I sad ne zna kako sad, ma kaže, dobro, aj pokaži mi šta možeš da uradiš. Kao šta mogu? Pa šta znaš? I sad ova jedna kaže ovo, ova druga kaže ovo, ova druga se ispostavi da je išla u cirkusku školu. Na šta odlepi, makave, potpuno. Ona krene da žonglira, zna da vrti tanjire, ovo, ono. Dakle, ono, to njega oduševa, to uopšte u film nije ušlo, ali nema veze. Tek on joj kaže, znaš da stepuješ? Ona kaže, kako da ne znam. I izvadi iz svoje tašne step cipele. Kao, čoveče, to je potpuno ludilo. To ne možda izmisliš. Pa naravno, ima helanke na sebi. Gde je dobila ulogu? To je neviđeno. Znači, ona oblači step cipele i podigne malo te helanke. I mak se okrene, kaže, vidi, nikad nije brijala noge. Dobila je ulogu. I on joj da ulogu na to što ona nije brijala noge. I to ima u filmu. Mislim, ona stepuje i vidi se ono da ste noge ko muške izgledaju. I potpuno neverovatno. Tako da je njegov odabir ljudi i svega, to je ono potpuno tog posle. I mi smo, kad smo snimili to i napravili, film je recimo trajao sat vremena. Sat i 19. I onda je on hteo da produžimo još i onda je dopisivo neke scene. Aha. Da bismo mi to napravili. I te scene koje smo snimili u toj nekoj ruševini koja je igrala kao da je u Berlinu, među nekim našima,
ovaj, to smo snimili u Beogradu, u staroj elektrocentrali koja se rušila, i onda je posle ubacio i Lik Lenjina u sve to, koju je igrala Anita, i ovaj... I već je meni bilo prirodno kad mi je rekao, znaš, snimaćemo scenu u kojoj ti Lenjinu vadiš metak iz glave. Da. Ja rekao, kako metak iz glave ćemo vadimo? I onda je to tada još, znači to je ipak ono kao pre ratova ovih naših ovde, tehnološki sa šminkom uspeo da napravi to, da napravi tu masku, našao nekoga koji je napravio masku koja je na jednom mjestu bila meka ta glava, i onda ja prst ubacim ovako i on potone u mozak Lenjinov, pa vadim iz mozga taj metak, i to je sumanuto, mislim. De, i taj film je stvarno u Berlinu bio emitovan bukvalno na zatvaranju, bio van konkurencije, ali je dobio Fipresci nagradu kritike kao najbolji film koji je prikazan te godine u Berlinu. Wow. Tako da je to onako nevjerovatno. Kako su to nevjerovatne stvari. Znači, veoma je teško zamisliti bilo koji deo ove tvoje priče, fascinantne da dodam, danas. Prosto... Ne, to jednostavno ne mogu... Jednostavno... Vremena su se toliko promenila. Potpuno, da. Potpuno se. Svet u kojem živimo danas nema nikakve veze sa svetom u kojem smo živjeli u to vreme. Sa, recimo... Ono što bi mene najviše zanimalo, samo pitanje jedno, koja je fora bila s onim čajem koji ste pili iz tanjira? To je Mako otkrio, Rusi neki tako piju taj čaj. Znači, to je stvarno? Da, da, da. On je to otkrio i to smo mi snimali nekom krovu stvarno u Berlinu. Smrzli smo se bili, ali ovaj, to je on otkrio neke Ruse da, da to tako kao, jer se valjda on je vreo i on se u tome malo lakše ohladi. Da, da su se površina je veća. To je on negde video i onda je to hteo pošto po to stavimo. On kad bi nešto negde video, onda je uvek želeo to da stavi u film. Da, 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 da. Uvek, uvek, apsolutno. Ovaj. Ali me zanima kako je izgledao život ovaj... u Berlinu ono neposredno nakon rušenja, znači to je istorijski trenutak. Jeste, ovaj, više su ovi iz zapadnog prelazili u istočni da vide veća to zainteresovanost. Čudo, veća, da, da vide to, da vidite spomenike, da vidite aleje, da vidite, jer to je stvarno arhitektonski kompletno nebo i zemlja izgledalo, sad nije tako. I onda su masovno ti neki, jer je bilo mnogo jeftinije i dalje u istočnom Berlinu, ovaj, umetnici, pogotovo slikari, vajari, jel, oni su se selili dosta iz zapadnog u istočno, jer je bilo jeftinije da se živi tamo u tim stanovima, mislim, manje su bile rente i sve. Zapadno je bio, Berlin je bio napucan. Na kraju krajeva, u zapadnom Berlinu je postala čuvena kuća, robna kuća KDV, Kauf der Westes, znači kupovina na zapadu. Evo, mislim, koja je šljaštila, ono, mislim, od svega, ono, šta je tamo moglo da se kupi i što je bilo abnormalno skupo za bilo koga, a pogotovo za nas, jel? Tako da mi jesmo stalno odlazili tamo, jer su me producenti bili tamo i vozao sam se tim Kurfürsterdam, kao čuvena, najčuvenija ulica na zapadu, jel? I danas je ono čuvena, ali to je ono kod ide Šanzelizeum u Nemačkoj, mislim, to su radnje nenormalne, Armani i sve, mislim, sve što bi iko na istoku mogao da zamisli kako izgleda najbolje na zapadu, sve tako izgleda. I mi smo bili u tom trenutku tamo. Ali ovima sa zapada bilo zanimljivo da vide Karla Marksa, da vide taj toranj. Mi smo se vozili helikopterom, snimali smo iz helikoptera. Pa to je pravo, time se otvara jest, tom scenom. Snimali smo, pa da, snimali smo odande. Bili smo zajedno u tom helikopteru. Tako da, svašta su nam omogućili, ali sve krajnje partizanski, sve od danas za sutra. On je taj helikopter rekao jednog dana producentu, je treba mi za dva dana helikopteru. Rekao, dobro, ajde sad.